Književnica Vesna Ćorović-Butrić svoje pisanje je posvetila deci, ali spada u one pisce čiju književnost mogu da čitaju sa uživanjem i odrasli. Već dugo je i novinar i voditelj, a u novije vreme i urednica Radio Beograda. Uređuje program za decu i mlade ovog radija, a vodi i emisiju Familiologija, čije su teme porodice i deca. Sve što radi zapravo je posvećeno najmlađima. Provela je 10 godina u obrazovnoj redakciji Televizije Beograd, odnosno RTS-a. Tada je vodila kultnu emisiju Triptih. Kada je reč o književnom opusu Vesne Ćorović-Butrić, ima iza sebe Džepno pile, Ulicu na Ljuljašci, Ostaviti kod ruže, Unatraške i druge romane i knjige priča za decu. Za svoje pisanje nagrađena je prestižnim priznanjem Neven, nagradom Rade Obradović i drugim. A sa glumcem Slobodanom Beštićem dobila je i nagradu Sigridrug za monodramu Biću snova slagač, koju su napisali zajedno. Kao urednica Radio Beograda i sama je ustanovila književnu nagradu za kratke priče Dobro jutro deco, koja se uručuje od 2002. godine. Vesna Ćorović-Butrić bavi se i umetničkom fotografijom i izradom nakita od starih džepnih satova. Poznata je i po tome što mnogo zna o svom rodnom Beogradu, a njena priča počinje u srcu Zemuna, gde je provela detinjstvo i ranu mladost. Uzanim stepenicama popeli smo se na bajkoviti balkon čuvene gardoške milenijumske kule, odakle se pruža očaravajući pogled na Zemun i druge krajeve Beograda, i tu zabeležili početak njene beogradske zemunske priče. Da bismo mogli kažemo da smo u Zemunu na putu do vrha gardoške kule, još nismo na vrhu. Moj drugar, dugogodišnji Đorđe Čubrilo, je uspeo da ostvari svoj san i da otvori kulu na različitim nivoima. A meni je kula, na putu sam da se rasplačem, ali obećavam da neću. Neću se rasplakati, iako mi je Zemun moje mesto. Mesto u kome sam rođena, godinama živela i onda sam otišla iz njega i ne bih plakala da, zbog toga što sam otišla iz njega, jer moje rodno mesto je tu, ja mogu da mu se vratim uvek, nego imam podeljene osjećanja. Tu sam rođena, tu sam provela divne dane detinjstva, tu je Dunav, doduše sad deluje pomalo preteće, ali nadamo se da ćemo ostati prijatelji sa Dunavom. Dakle, tu je ceo jedan veliki deo mog života i onda je tu i odlazak preko mosta, do duše Sava, ali Sava je sastavni deo Dunava u onom delu gde sam ja sada, na Dorćulu. Dakle, Gardoš je mesto odakle se vidi najveći deo mog života. I Gardoš Spavija, odnosno ova kula, je neki moj mali san. Dakle, Spavija Novi Sad, u kome sam provela i u koji dan danas volim jako da idem, provela veliki deo detinjstva, jer mi je najbliža rodbina bila i jeste tamo. Spavija Zemun i Spavija Dorćul, na kome sada živim, sa jednim izuzetkom da sam u jednom trenutku imala utisak da živim je na Savskom mostu. Ali verovatno ćemo preći preko Savskog mosta pa ćemo se i time baviti. Dakle, Zemun je mesto gde sam rođena, u Zemunskoj bolnici. Nažalost, ja Matiju nisam mogla da rodim u Zemunskoj bolnici zbog toga što je tada bilo porodilište zatvoreno. Ali sam Matija je rođen na Zvezdari, koju volim isključivo zbog toga. Nikakve druge, ali mislim da je i to dovoljno. I ako bih nešto o sebi mogla da kažem, eno, ode avion. Ode avion iznad Ade. Ako bih mogla nešto o sebi da kažem, a to često pitam ljude koji dođu u moju emisiju, u moju familiologiju, ko sam ja? Verovatno bih, kad sam već pomenula Matiju, mogla da kažem da sam ja neko koja je rodio Matiju i koja ima porodicu. Bilo bi jako licemerno s moje strane da radim emisiju koja se zove Familiologija i da ceo svoj radni vek, a njemu je ovih dana 31 godina, posvetim porodici, deci, vaspitanju, da pišem knjige za decu, a da ne kažem da sam ja pre svega taj neko koja je rodio Matiju. A šta sam ja još? Ja sam, znači, neko ko ima porodicu. Ja sam neko ko piše knjige za decu.
redko ima neki ljudi koje voli i nadam se da neki ljudi mene vole i mimo moje porodice. Ko radi u radiju Beogradu i voli ga iznad svega. Radila sam i na televiziji, volim i televiziju u Beogradu, ali eto, radio je moj medij koji se čuje dobro i u Zemlju, nadam se. Kardošku kulu mnogi nazivaju kulom Sibinjane Njanka. Međutim, Vesna nam je objasnila da je to milenijumska kula i rekla nam ponešto o despotu Stefanu Lazareviću, ali i samom Sibinjane Njanku. Svi volimo da zovemo ovu kulu kao da nazivamo kulom Sibinjane Njanka. I tu isto postoji priča koja mene vezuje, taj Sibinjanin Janko i inače imena ulica i imena koja nose važna mesta u Beogradu su meni jako bliska i kao da živim kroz ta imena. Sad, kakve to veze ima sa Sibinjanin Jankom? Pa ima veze sa Sibinjanin Jankom zato što ja živim sada u jednoj od dve ulice koje nose ime despota Stefana Lazarevića. Da li greškom ili srećom, ja bih rekla srećom, dve beogradske ulice se zovu. Jedna je bulevar despota Stefana, jedna je ulica Visokog Stevana gde ja živim. Gledam u despotovu kulu, ne vidim ovu kulu, ali zašto je važan despot Stefan Lazarević? Zato što narodna književnost kazuje da je on otac dotičnog Sibinjanin Janka, da je on, vraćajući se iz Moskovske, prenoćio u Budimu, da su ga ljudi iz Budima, videći ga tako lepog, stasitog, visokog, pametnog, a kažu da je bio jedan od najpametnijih ljudi koji je živeo ovde, prosto doveli su devojku koja je posle 9 meseci rodila dečaka i devojčicu, Janu i Janka, da je on ostavio jedan prsten sa kraljevskim odličima i da je to taj Sibinjanin Janko naš dobio kao... I onda je mogao da pokaže deci da on nije neko tamo kopile, nego da on ima prsten jednog važnog, uvaženog junaka, despota, nekog koje pripadao redu zmaja. Dakle, to je bio Sibinjanin Janko i valjda su ljudi želeli da mu se na neki način revanširaju. Međutim, kula, kao i u mnogim drugim stvarima vezanim za narodnu književnost i za liriku i epiku, mnoge stvari nisu istorijske tačne, pa ni ova. Dakle, ova kula je rađena 800 i neke godine, radili su je Mađari i jedna je od pet ovakvi koje su Mađari napravili u znak 1000 godina svoje vladavine. Ova je, kažu, jedna od najbolje očuvanih, a zahvaljujući Đorđu Čubrilu, umetničkom fotografu, evo, ona je doživljala svoj novi život. Ovo je sad Vidikovac, ovo je galerija umetnosti. Mislim da će se mnoge lepe stvari dešavati ovde i ono što je najvažnije, možete da dođete, da se popnete i da vidite ne samo Zemun onoga ko priča o njemu, nego da svako iznova otkrije svoj Zemun sa različitih krajeva, znači skroz u krug. Prošetali smo i do čuvene stare kapetanije smeštene na Zemunskom keju. Za ovu obalu Dunava Vesna je vezana od detinjstva. Dunav povezuje Zemun gde je živela sa Dorćolom gde danas živi i gde je odrastao njen sin Matija. Kao dete je Matija, kaže, mislio da sve lopte koje mu odnese Dunav stižu do Crnog mora, odakle ih uzimaju deca koja tamo žive. Vesna je podelila sa nama i druga lepa poetična sećanja na Zemunski Dunavski kej i staru kapetaniju pred kojom smo zastali. Stara kapetanija je bila i ostala jedno mesto u mom sećanju i ne dolazim inače ovde često, inače u Zemun ne dolazim često, ali kad dođem to je stvarno svečanost.
Ovo mesto je veoma važno jer sam jedno leto provela ovde. Moj drug, Miroslav Savić Šilja, jedan od najvećih prijatelja koje sam u životu imala i koji, nažalost, nekoliko godina već nije živ, je radio ovde, inače je slikar bio, radio ovde kao kustos jedno celo leto. I negdje je morao da ode i ja sam dolazila i on mi je rekao, ajde, sad ćeš ti da budeš kustos umjesto kustosa. I ja sam provjela možda 10-15 dana sedeći u maloj sobi galerije. Ne mogu više da se setim koja je izložba bila, samo znam da mi je bilo veoma, veoma lepo i da sam, kao što valjda to obično biva, satima mogla da sedim i da gledam u reku i da uživam u njoj. A inače, Šilju znam od prvog razreda gimnazije, kad sam kao budući student književnosti i neko ko je književnost volao, još uvijek je voli i sam pomalo piše, otišla sa tekstom o Don Kihotu i vetrenjačama u Zemunski list i Ti reče. I tamo našla malu redakciju. Bio je Dragan Stojković, sa kojim se čujem uglavnom za rođendane, njegov i moj. Bio je Šilja, još neki fini zemunski svet. I tako sam ja počela se bavim novinarstvom u zemunskom časopisu i Ti reče. Čak sam se pojavila i na nekom posteru. Izašla sam na posteru jer je Šilja svojevremeno radio poster za neku omladinsku radnu akciju na kojoj ja nisam išla, ali sam se pojavila na posteru. I to sećanje za I Ti reče me je negde ostalo i šire i duže nego samo sećanje na novine. Jer možda je bilo ovako neko doba godine, bile su jagode. I sedeli smo otec, majka i ja u stanu i jeli, ne znam, neki ručak je bio. Ja sam jela jagode iz neke velike zelene čini i zvonio je telefon. I meni su pozvali da idem sa grupom devojaka, nas 10 devojaka iz 10 zemalja u Luksemburg. Mislim da je moja majka provela 10 dana na prozoru čekajući da se ja vratim iz tog Luksemburga. To je bilo moje prvo putovanje u inostranstvo. Zemun me je odveo u Luksemburg. Stigli smo posle kraće šetnje i u Kosovsku ulicu u Zemunu. Ova lepa starinska ulica smeštena je nedaleko od Zemunskog keja i pijace, a Vesnu Ćorović-Butrić za nju vezuju neka veoma dragocena traga sećanja. Imam bilo kakvog talenta za pisanje, za pričanje, za neku umetnost, a možda imam. Napisala sam 10 knjiga za decu i bavim se time. Pričanjem i slušanjem, to sam onda nasledila od majke. Moja majka je izuzetno talentovana bila i mnogi stvari iz detinjstva, ne znam da li se sećam sama ili se sećam njenog sećanja. Mnogo mi je govorila, mnogo mi je pričala i o detinjstvu. Tako je Matija progovorio, imao je 6 meseci kad smo sedeli oko stola, jeli neku supu koja je inače jako važna u mom životu, supa s rezancima. Tihi smo bili, nisu se čak ni kašike čule i onda je iz kolica, kao sa nekog prestola, čulo se baba. Ja sam joj sve vreme govorila, mama mali je, ne čujete, ne razumete. Ona mu je pevala i pričala i pričala i pričala i tako je Matija prvu reč izgovorio baba. Ta moja majka je živela u ovoj ulici, u Kosovskoj ulici, u ovoj zgradi, u ovom broju 6, odatle se udala. I ova ulica je bila uvek meni čudesna, tajanstvena, zbog tih njenih priča, zbog mermernog stepeništa i mesingane linije koja je čuvala crveni tepih da se ne zapne za njega kad se ulazi u... Pokušala sam i želela sam jako da živim sa svojom porodicom ovde u ovoj ulici. Nismo uspeli, ali ko zna.
možda ćemo nekad živjeti, ali sam uspela da dolazim ovdje u ovu ulicu. Ovdje je gospođa Mira dok sam ja išla u gimnaziju. Vremešna gospođa tada, a davno je to bilo kad sam ja išla u gimnaziju, Zemunsku gimnaziju naravno, davala časove engleskog i ja sam kod nje dolazila i penjala se tim istim mermernim stepenicama po tom istom crvenom tepihu koji je, da ne padne, zadržavalo desetine mesinganih, usijanih pločica i šipki. I znam da su me te šipke uvek podsjećale na mesinganu kuglu iz knjige, moje omiljene knjige Proleće Ivana Galeba, koja me vezuje za detinjstvo i za ceo moj profesionalni život koji je, eto, na neki način vezan za detinjstvo i moje i sve ostale dece sa kojom razgovaram. U svoje pisanje Vesna često uplete sećanja, priče, mesta i ljude njoj drage, kako to obično i čine dobri pisci. Jako mi je važan, jer kad pokušam da razlučim to sećanje svoje od sećanja moje majke sećalice, iz toga nastane priča. Ona je stvarno jako živo pričala, a i sećam se ponekih situacija. To je jako interesantno. U mnogim emisijama koje radim u vezi sa decom i detinjstvima, često čitam tekstove u vezi sa detinjstvom i sad neka najnovija istraživanja kažu da je, zašto se ne sećamo iz tog prvog perioda života, ima veze sa tim delom mozga kojim pamtimo, sa hipokampusom, zato što se nove i nove ćelije, pogotovo tada kad su mali, razvijaju i onda prosto zaboravljamo. Bila je perioda kad se mislila da to ima veze sa nedovoljnim brojem reči, pa nema sećanja. Dakle, ne znam šta je bilo sa mnom. U svakom slučaju, jedna od knjiga za koju su mnogi rekli da je veoma dobra i dobila sam neke nagrade za nju, ona se zove Ostaviti kod ruže, je nastala u mojoj ulici u kojoj sam živjela prvih 6 godina svog života, u Cetinskoj, tamo na Ćukovcu, na Brdu. Ulica do koje se dolazi s jedne i s druge strane stepenicama. I tu su i Lidija sa viklerima u kosi, prelepa devojka u koju gledaju sa oduševljenjem svi, mali i veliki, pa i ta devojčica koja priča celu priču i Violeta koja sa svog prozora kao sa nekog prestola gleda na ulicu. I blizanci sa svojim pričama. Kad pišem, ja pišem o detinjstvu, onom za kojem mnogi kažu da, a istina je, da nisu samo kuce, mace, leptirići i ptičice. Detinjstvo je težak deo života i to ovdje tako treba da bude. I detinjstvo je, po onome što ja verujem, jedan zapis, jedan put koji nam se ucrtava tokom celog života i da bismo bili celi kao ljudi, kao ličnosti, kao jedinke. Moramo jednog dana da uhvatimo to svoje detinjstvo za ruku i onda ćemo postati celi. I u tom smislu sam i napisala završnu scenu u mojoj knjizi koja se zove Unutraške. A to Unutraške je upravo to. Vraćanje u detinjstvo i gledanje sebe kao deteta. Dakle, dok sad stojim ovdje, pokušavam sebe da vidim kao dete koja šeta kroz ovu ulicu, ide sa majkom za ruku na Zemunsku pijecu, kupuje jagode, svraća kod tetka Mime, jede te iste jagode ili negdje u neki komšiluk kod mnogih prijatelja koje je moja mama imala mnogo, jer kad bi sela u autobus da se vrati sa Dorćola u Zemun, ona bi upoznala mnogo ljudi i jednostavno ljudi su je volili, pa onda nije čudo koliko sam je ja volila. Ko vješti piloti od Berija, u lake mašine su sjeli. Stigli smo i do Zemunske glavne ulice, pred zgradu Doma vazduhoplovstva, još jedno mesto za koje je naša sagovornica vezana od detinjstva. Tu je nekada radio Vesnin otac i često u divnu baštu restorana ove ustanove izvodio njenu majku. Da sam se
tad davno kad sam se rodila, rodila kao dečak, danas bih verovatno bila u penziji, ali provela bih vek kao vojni pilot. Danas pretpostavljam da devojke po svetu, ne znam da li kod nas već jesu vojni piloti, ali to je neka želja koja mi je ostala neostvarena. A glavni krivac za tu moju želju je upravo ovaj dom vazduhoplovstva, odnosno moj otac koji je ovde radio. Nekoliko ljubavi je izašlo iz ovog doma vazduhoplovstva. Moja ljubav recimo prema džezu, jer je otac voleo džez u vreme kad je džez smeo da se voli. Jedno vreme je džez bio zabranjen. Divno je to koliko muzika ima veze sa politikom. Znači, SSSR, Amerika i džez, neka opredeljenja. U svakom slučaju, otac je dovodio ovde, pretpostavljam da i velike svetske zvezde jesu prolazile kroz Jugoslaviju, pa i kroz Beograd. Čak je Bubiša Simić je pričao da je i Tito voleo džez na jednom sletu, recimo 59. godine, 25. maja, da je pitao da li voli džez. Tito je rekao da, volim, pogotovo onaj stari. Moj otac je voleo Gershvina, znam da sam mu donosila neke ploče sa nekih putovanja. Nije mnogo pričao o tome i meni se ljubav prema džezu javila u nekim zrelim godinama. Odavde je i ljubav prema književnosti vezana za ovog Ikara ovde. Mogućno da je ovo divno, a danas zapostavljeno zdanje Dragiše Drašovana i mnoge druge inspirisalo na tako nešto, ali dragoceno i nadam se da će uspjeti da bude obnovljeno, jer je Dragiša Brašovan prepoznatljiv po tim svojim radovima. Divan je i Biggs, imam priču i za Biggs, jer su tamo neki mladi ljudi i ja sam ceo svoj život posvetila radeći sa mladim ljudima. Elem, slušajući antičku književnost na mom filološkom fakultetu, tražeći slike po slikama, sesila sam se Ikara, zemunskog Ikara, strašnog, mrkog, ali jako važnog. I Dom vazduhoplovstva je takođe deo mog detinjstva. Tu su se održavale igranke. Tu su dolazili otac i majka. I znam da su oni volili da jedu ćevape, da igraju twist u šim i cipelama, sa tankim štiklama, uskim suknjama. Ja bih večerala viršla na čošku i zaspivala na crvenim kožnim sedelima dok su oni duboko u noć ostajali na tim drugarskim večerima. A možda je pevala Gabi Novak ili Ivo Robić ili Tihomir Petrović, sa kojima je otac zarađivao. I dan danas volim da ih čujem. Prošli smo Branko most i zastali u čarobnoj od vremena posiveloj Savamali pred jednom od najlepših beogradskih zgrada, gde je danas smešten Geozavod. Ova lepotica među zgradama, zaštitni znak Karađorđeve ulice i starinskog gospodstvenog Beograda, nedavno je na radost svih nas osvežena i restaurirana. Ja toliko volim Beograd. Volim ga uvek iz početka i kad odem nekud, kad se vratim i kad ne odem nikud, ovo je jedno od mesta u Beogradu koje najviše volim. I veoma sam srećna, godinama sam dolazila, decenijama, da gledam ovu izuzetnu zgradu i uvek sam mislila da je jedna od najlepših na svetu, a srećem imala sam mogućnosti da putujem ne po celom svetu, ali po nekim divnim gradovima. Ovo jeste trenutak istorije, zgrada Geozavoda, koje je završeno za divno čudo veoma brzo, početkom 20. veka. Naravno, Luka Ćelović je bio taj dobročinitelj i dobrotvor koji je uopšte mnoge zgrade ovde u Savamali radio. Andra Stevanović i Nikola Nestorović su gradili zgradu i ona dugo, dugo nije renovirana, ništa nije rađeno u njoj. Neki mladi svet, zbog toga mi je mnogo važno
ti mladi ljudi koji ovaj Beograd drže i koji znače ovaj grad su se organizovali, pa je to i mikser kuća i mikser festival i tu će verovatno biti još lepih stvari. Najlepše od svih je ipak i dalje ova zgrada koja evo polako izlazi punim sjajem, onako kakva je bila kad je tad davno građena. Oterajte, deco, san, osvanuo novi dan. Odskočilo sunce i još, pa na nebu sijav roš. Stigli smo i pred Radio Beograd, gde je Vesna počela da radi još 1983. godine, pošto je završila književnost na Filološkom fakultetu u Beogradu sa visokim prosekom i kratko bila honorarni saradnik Lista Politika. Već 1984. na Radio Beogradu počela je da radi emisiju Poštovana deco, u to vreme jednu od najslušanijih. Imala je slušanost jednako veliku kao novosti dana prvog programa Radio Beograda. Urednici su je bili velikani naše književnosti za decu i odrasle. Meni je Radio Beograd brod. Postoji jedna teorija koju priča moj jedan moj prijatelj, da je to brod koji stoji između ulica Hilandarske i Svetogorske. Brod koji uvek plovi nekim finim vodama. Brod u koji sam se ja uselila pre 31 godina. Dolazila sam iz Zemuna, tu sam se zaposlila kad sam završila fakultet. Primili su me, bila sam dobar student. I onda sam ulazila u... Penjala se stepenicama, dolazila bih do vitraža, tog čuvenog vitraža unutra i okretala se ka ulazu i govorila sebi, Bože dragi, je li moguće da ti radiš ovde? Ne znam koliko će gledalaca moći da poveruju to, ali ja i dan danas često stanem pored vitraža, okrenem se i kažem sebi da li je moguće da radiš ovde. Dakle, u Radio Beogradu počeš je od susreta sa Draganom Lukićem, koji je bio moj prvi i najdivniji urednik koga sam imala i od koga sam mnogo naučila, koji je umeo da razvije tu ljubav prema deci, detinjstvu. Kad sam došla u radio, radila sam emisiju Poštovana deco, koja je u januar ove godine bila 30 godina. A danas radim isto tako nešto jako lepo, sa pauzom od 10 godina, jel, u televiziji, kad sam se takođe bavila porodicom. Danas radim neke fine emisije, ja ih volim. Jedna od njih je ona o kojoj govorim s ponosom, jer sam je nasledila i čuvam je kao pravu relikviju. To je emisija Dobro jutro, deco, koja obično ide u 7 sati ujutru, koji je napravio Duško Radović. Jedna se godine, odnosno 2015. će biti 60 godina kako ova emisija postoji, kako Miće Tatić cvrkuće uvodnu špicu. A druga emisija koju veoma volim, koja je mnogo mlađa, nova, najnovija, zove se Folder Srbija. To je jedna lepa priča o našoj divnoj zemlji, o kojoj ima šta da se kaže, pa i o Beogradu u toj našoj zemlji. Ima mnogo lepih mesta, na jednom od tih mesta i ja živim. Veoma sam ponosna na to mesto. Kao da sam ja nešto učinila u uzrastanju Beograda. On je toliko zanimljiv. Ne, i razumem zašto je zanimljiv ljudima, pre svega mladim ljudima. Potenciram tu priču o mladim ljudima jer su mi važni. Verovatno se ne bih bavila i ne bih uređivala ili bih loše uređivala program za decu i mlade Radio Beograda 1 da nemam taj istinski odnos prema mladim ljudima. Dolaze redovno u emisije koje radim, donose svoje ideje. Dolaze mladi ljudi u ovaj grad, u njemu ostavljaju deo sebe, nose naše priče beogradske i te beogradske priče su uvek iznova nove. Imaju šta da vide.
Jako sam ponosna kad vidim Knez Mihajlovu punu turista koji, isto kao i ja, kao kad sam prvi put ušla u Knez Mihajlovu, dižem glavu i gledam fasade. Mnogo volim beogradske fasade i se iznova iznenadim. Gledam izloge i pomalo bojažljivo počinjem pravim neku seriju fotografija. Evo, ovo će vratno biti premijera. To su neki duhovi ili beogradske lutke iz izloga. Ohrabrili su me neki ljudi koji kažu da je to dobro. Dakle, Beograd može da se gleda sa raznih strana, sa mostova, iznutra, ispod samog grada, sa Kalemegdana, sa kule Nebojše koju ja gledam sa svog prozora, kad vrtić kroz koju je gledam nije ozeleneo. Dakle, Beograd je divno mesto koje se uvek iznova daje i upravo zbog toga, zbog tih mnogih pogleda onih koji dolaze u njega, on je uvek novi, drugčiji i nama koji ovde živimo. Murali su deo te beogradske priče i grafiti, pre svega murali, mladi umetnici, jedan od njih dolazi u moju emisiju, njegovo umetničko ime je Artez. Pričao je o tome šta rade i kako rade, kradu od vremena, prostora, od godine, od svog života, kradu mesto gde će napraviti neku svoju umetnost. Oni su ulični umetnici. Kao što u Majamiju postoji jedan deo koji se zove Wynwood Walls, tako u Beogradu postoji grafit na prvoj beogradskoj gimnaziji. Postoji grafit kod mene u Visokog Stevana, postoji u Makenzijevoj ulici, u mnogim ulicama u Beogradu gde su ljudi osetili da bi ta priča sa muralima dobro došla. Stanari su se ujedinili. Jedna takva je upravo kod mene u Visokog Stevana. Kaže Artez, taj mladi umetnik, da su stanari skupili sredstva i rešili da im daju svoj zid da naprave mural. To je jedna velika riba koja može da skoči i da preskoči u Dunav, a Dunav je veoma blizu tom mom Visokom Stevanu. Zamolili smo Vesnu da nam kaže ponešto i o vremenu koje je provela radeći u obrazovnom programu Televizije Beograd, odnosno RTS-a. 10 godina sam provela u Televiziji Beograd u obrazovnom programu. Radila sam emisiju Triptik. Obrazovni program je nešto što je nekakav koncept mog rada. Posle ovoliko godine mogu da kažem moj koncept, zašto da ne. Jer čvrsto verujem u obrazovanje. Čvrsto verujem da to što možda u ovom trenutku obrazovanje na lestvici vrednosti ne zauzima vrh, a trebalo bi. Dakle, čvrsto verujem da će se to jednog dana vratiti i zbog toga sve što radim, radim na tim nekim temeljima obrazovnog sistema. Te sam tako dospela i u televiziju u Beogradu, u obrazovni program. Radila tu emisiju Triptih koja je... Razne teme smo imali, ali sam se uglavnom i tada i uvek vrtila oko dece, porodice, vaspitanja i odnosa među ljudima. I čvrsto verujem da odnosi među ljudima mogu da se uče i da mladima i deci nudimo i dugujemo toliko da im objasnimo na koji način to ljudi mogu da komuniciraju. Ako provedete u radiju slušajući druge i slušajući zvuk mnoge decenije, trebalo bi reći malo šta je to zvuk Beograda. Postoje tri tačke zvuka Beograda, jedna od njih je tišina. Možda ona tišina o kojoj je govorio i muziku pisao John Cage. To je tišina začuđujuća, možda bi mogao da bude nekakav oksimoron. Tišina
ne ovakva kao sada, usred špica saobraćajnog. Drugi zvuk Beograda su zvona sa hrama Svetog Save, verovatno jedinstvena, ne samo u Beogradu, nego i u svetu. I treći je zvuk Zoološkog vrta u koji ja gledam sa svoje terase. A zvuk čujem i prvi put kad sam ga čula, prepala sam se. Delovalo je kao da su svi lavovi, medvedi, orlovi, pauni, sve životinje, psi, vukovi, odjednom počeli da pevaju u nekom velikom koru. Mislim, ja to ulepšala. To je zvuk na koji ne možete da se naviknete i možda je to i dobro. Kao što ume da osluškuje kad-kad tanane, a kad-kad zaglušujuće zvuke i tišine Beograda, Vesna Ćorović-Putrić ume Beograd i da vidi istinski sve njegove boje i sivila, nijanse i kontraste. Odvela nas je na Dorćol, u ulicu Visokog Stevana, gde živi sa porodicom već dugo i voli dok šeta da gleda prelepe murale i grafite koji daju posebnu lepotu ovom kraju grada. Jedna od dve ulice koje su u Beogradu posvećene ovom velikom i značajnom junaku. Despot Stefan Lazarević je ne samo za svoje vreme, za svoje prilike, bio izuzetan. Ako jedan Milan Kašanin kaže za njega da je jedan od najznačajnijih i najobrazovanijih vladara, ljudi koji su živali kod nas, onda mu treba verovati. Dakle, vrlo mlad je pokazao velike mudrosti i kao vladar, i kao čovek, i kao umetnik. Možda zaboravimo ono što učimo u školi, doduše sad ne znam u kojoj se to sad školi uči, verovatno u gimnaziji slovo ljubavi se sigurno uči, ali treba napomenuti da je on pisao i druge zapisne na stubu na Kosovu, da je jedan od najobrazovanijih ljudi svoga vremena, da je imao bogatu biblioteku. Inače, srednji vek naš je ponekad vrlo loše označavan kao mračan. Srednji vek u Srbiji je bio svetao. Po mnogima koji su u njemu živali i stvarali, mnoge biblioteke pa i Despotova su bile veoma bogate i ono što je nama verovatno kao ljudima koji vole Beograd najvažnije u stvari da je Despot došao u Beograd, premestio prestonicu i da ga evo, ja mislim da ga nismo zaboravili. Osim ove dve ulice, on ima i spomenik na Kalemegdanu, ima tu divnu kulu, naravno dvor je bio malo dalje, tu negde koji metar ispred Pobednika, tamo gde se danas nalazi maketa njegovog dvora, a kula je ostala tu da kao nekakav znamen srednjeg veka i ja mogu da kažem da sam jako ponosna što je noću viđam, lepo je osvetljena i noću kad ustanem, a desi se da ustajem noću i da sa terase osluškujem te životinje koje se oglašavaju, da vidim kulu koja pogotovo zimi onako ogoljena od lišća okolnog drveća nekako sija i stremi, verovatno nas podsjeća i opominje kakvi smo bili i ko smo. I to neko vreme koje je meni kao nekom ko radi žive emisije celog života, vreme mi je nešto jako važno. I u tom razmišljanju o vremenu ja imam jednu veoma čudnu vezu sa satovima. Moj pokojni otac je u poslednjim mesecima života bio potpuno obuzet satovima i stalno je tražio da se kupuju satovi. Čak je u jednom trenutku u nekim nemoćima trpao lekove u taj sat koji je, kada bismo ga uzimali u ruke, zveckao.
Imali smo neki porodični sat kao porodično nasljeđe i to je bilo zanimljivo. Moj suprug je potpuno obuzet satovima, doduše njegovi satovi rade. A ono što je nekakva naša zajednička ljubav je u stvari taj nekakav steampunk. Taj spoj starog i novog, to su ti neki satovi koji su veoma popularni u Beogradu. U ovom trenutku ima mnogo ljudi koji rade taj nakit, eto. I mi smo se, odnosno da kažem, ja sam se usudila da to radim, nailazimo na stare satove koji je neko odbacio, zaboravio, izgubio negde u nekom prolazu, zaboravljajući na vreme. I onda skupljamo te satove, dodajemo im nešto svoje i verovatno postajemo neka mala kazaljka u tom proteku vremena, što valjda i nije loše. Sa Vesnom Ćorović-Butrić prošetali smo i do ulice Kralja Petra i zastali nedaleko od Knez Mihajlove ulice, pred divnim prizorom mnoštva kišobrana okačenih iznad jednog pasaža. Jedan kišobran uplovio je i u Vesnine knjige, jednako čarobne kao i prizor pred kojim smo zastali. Mene oni podsjećaju na radost. Pre svega na radost, jer su mnogo veseli, obično su kišni dani vrlo tužni i u našem Beogradu koji je sav beo ili bi trebalo da bude beo. Međutim, najviše me podsjećaju na nešto što sam ja napisala pre, ne znam, možda jedno 6-7 godina, a to nešto je nastalo pre, možda da ne govorim koliko godine, pre koliko godina. Ima veze sa mojim knjigama. Ja inače pišem tako što skupljam priče po gradu, po sećanju, po slikama, po fotografijama, po nekim razgovorima. Mislim da su priče negde, da one postoje, a da pisac samo iziđe napolje, ubere priču, dođe kući, malo je obradi i nastane jedna, pa dve, pa više priče. Dakle, zašto sam želala da dođem ovde? Zato što imam mnogo sveta kojima se ovo sviđa. Često prolazim ovuda, volim da dopešačim na dnu ove ulice, negde otprilike i moja kuća, mesto gde stanujem. I onda dođem ovde i gledam kako ljudi, turisti, divno je što ih ima mnogo, fotografišu ovo, te tako ti svetski kišobrani koji negde vise sa neba, krase i naš grad. A mislim da bi se dobro slagala i ova moja priča uz to, koja je iz knjige Unatraške. A to Unatraške je u stvari ta neka moja večita potreba da se vratim u detinjstvo. Ne bih li nešto saznala o sebi, ne bih li izbjegla grešku u vaspitanju sobstvenog deteta ili, pošto se celog života profesionalno bavim time, i tu nešto pobrala pa se vratila, jer detinjstvo jeste mesto kome moramo da se vraćamo da bismo bili jedinstveni i celoviti. Dakle, čuvar spoljnih zvukova, otac bi ponekad odlazio na duga putovanja. Una i majka bi tada ostajale same u stanu. Tih dugih noći majka je dežurala i nad spoljnim zvukovima. Kada bi sasvim iznemogla od nespavanja, odlučila da se bar malo prepusti snovima, majka je duboko kroz noć pred ulaznim vratima duž celog dugačkog hodnika širila kišobrane. Ako neko naiđe, objašnjavala je Uni, koja bi noću ponekad naletala na te otvorene kišobrane, probudit ću se, dodavala je majka. Šta bi ako se probudi uradila i kako bi se borila sa nečim što naiđe, majka nije objašnjavala, Una nije pitala. I tako su kišobrani čudesno, bilo ih je nekoliko u kući, noću, u suvom hodniku, umjesto od kiše dve usnule glave branile od nepripitomljenih zvukova. Ujutro bi majka ustajala pre une, zatvarila šarene noćne čuvare, stresla strahove na pod, a potom pod brisala vlažnom krpom. Tad bi tek budila unu. Eto, znači, moji kišobrani bi mogli da se zovu i strahobrani i to je jedna istinita priča. Ima
imam 10 knjiga za decu. I sve su različite, u stvari sve su kratke priče. I zbog toga ja volim emisiju Dobro jutro, deca. Do duše, prva knjiga Džepne pile, za koju je ilustracija napravio Momo Kapar, još uvek nije bila pisana za Dobro jutro, deco. Ali mi je draga jer sam je pisala, Milan i ja još nismo imali Matiju, pisala sam je na Karaburmi, eto, u još jednom delu Beograda gde smo živjeli nas dvoje sami. A posle kad se rodio Matija, ja sam malo prepisivala njega, malo dodavala nešto, nekih svojih sećanja, malo gledala decu i onda u jednom trenutku kad je podrastao i kad je tako u nekim mojim pričama i razgovorima čuo da ga pominjem, pa ga sve češće pominjem, kao što je svoje vremeno Koštana tužila Boru Stankovića, tako je on rešio da meni zabrani da ga pominjem. Sad mi već zabranjuje i da pokazujem njegove fotografije, ali možda ćete ga prepoznati negde u gradu. To je jedan jako lep, visok, crni momak koji se nalazi u mnogim mojim pričama dok je bio dečak. A jedna devojčica koja stvarno postoji, negde mi je pobegla, jednog divnog, sunčanog jutra, a jutro najviše volim, pojavila se na ulazku ulice, znači na dnu ove ulice Kralja Petra, tamo negde na ćošku sa gospodar Jovanovom. Bila je mnogo zanimljiva. Imala je konjski rep, kosa joj je bila boje kose malog princa. Imala je neku vetrovku, široke patike, u jednoj ruci je držala kesu providnu, a drugom je mlatila i nešto je pričala. Kada deca pričaju sama sa sobom, to znači da imaju veliku maštu i treba ih čuti. Ona je objašnjavala kako će da sredi tamo nekog dečaka. I pričala je, bila je vrlo ljuta, u kesi je bilo pola kifle i neki sumnjivi sok ili neka tečnost za koju se nije znao da li je tempera razmućena ili sok od višnje. I ja sam krenula za njome dokle je moglo da bude pristojno. I shvatila sam da bi ta devojčica mogla se zove Anđelija i da bi joj jako dobro odgovaralo prezime Dobromirović. I vrlo često koristim to ime i prezime, ne samo u knjizi Žuto je plavo, svakakve dogodovštine Anđelija ima. Ona je počela da živi, devojčica je nekud otišla, ko zna kako se zove, a moja Anđelija, Boga mi, živi i dan danas. I vrlo često majka pokušava da je nađe, viče, kroz prozor traži, Anđelija nekud nestane i onda majka, šta će kuće, krene da je crta. I na listu papira je nacrta i kaže sve što ima. I možda bih, evo, ovo je Matija radio, nadam se da me neće tužiti što ovo pokazujem, to je njegov rad. A ovo je Ulica na Ljuljašci, knjiga za koju sam dobila Nevenovu nagradu. Malo je setna jer je te priče govorila moja majka godinu dana pre nego što će otići. Ja sam ih zapisala i kad se to dogodilo, uzela sam ih i puno emocije u pričama, ali ono što je, recimo, nekakav zajednički imenilac, odnosno što je neka poetika te knjige, je da sve troje nas, ona, Matija i ja, u jednom trenutku jesmo deca i uspevamo da se družimo. Mi se razumemo i dan danas. Iako ponekad ovaj lepi, visoki momak i ja imamo veoma, veoma bučne razgovore. To je možda neka nova knjiga.